večeras? Šta je ovo večeras bilo? Dupli trending, bajo, izbacio sam još jednu pesmu danas, bajo, zbog ovog music weeka, da te razumeš? Ide ja gas. Ne znam kako je bilo, možda je bilo okej, a? A po tebi kako je bilo? Po meni je bilo poslovno, jako. Jako, bajo, ono. Pa ja to tako radim, ne znam za drugo, bajo, sad ne znam, sad drugi mogu da kažu kako je bilo, ne ja. Scenografija je bila gotova na vreme. Jeste, bojao sam se baš brde istimo na ras. A čekaj, odak ideja za ovaj sanduk? Pa izvijem, kada legnem da spavam, bojao, pa me đavoli neki mora, razumeš ba? Tako da, i ono spot sam fazon, liče snimao dan pre Music Weeka, editovo do 6 ujutru malo pre, ono kao, i šaljem tamo ono da se izbaci u 5 popodne, ne znam kako sam ono, i tu sve vidiš, tu sve radi posao nešto. Jel ti to prelaziš u gotičare? U koga? U gotičare. Koga? Šalim se, bajo, prelazim granicu sutra, brate, s Hrvatskom, imam nastup, Vodicama. Imam nastup u Vodicama sutra. Tako da sutra mi ide. Šta bi poručio ovima koji sutra nastupaju? Ovima koji sutra nastupaju? Aha. Recimo Karleuši. Koga? Karleuši. Nikolija Karleuša, drugi. Pa ništa, sreću i veselje i radost, bajo, i puno vatrometa. Da li misliš da neko može da nadmaši tvoj nastup? Da, neko može da nadmaši moj nastup. Pa ne znam, ja radim ovo najbolje što umem, tako da, ne znam, bolje to druge kažu, loše ja sad da pričam nešto, kapiraš, ja to tako znam lično da uradim, ja to baje uradim, i onda drugi pričaju šta, ja sad tu da nešto ja pričam, nešto. Znači, vidjet će se otko znam, reći će, baje ljudi to, da li to valja, ne valja, da sam bio ja. Ja, realan. Zadao si domaći zadatak. Ti kažeš. Pa dobro, ako još neko izlazi iz sanduka, pa možemo stakmičiti, realno. Tako. Ne znam, bajo, otko znam. Nisam gledao tu druge nastupe, vidio sam tu imaju ono pršćelice, neke ringešpade, neke to. Ja sam u najmanju ruku očekivao Vendi večeras da će se pojaviti ovde. Da će iskočiti nekako. Vendi? Vendi bi ukrala šov, bajo. Vendi bi ukrala šov, ja Vendi ne smijem da pustim, bajo, razumeš? Da ne bude praćeno da se šalančiš, uljez, uljez. Ja Vendi čuvam za rođendan moje čerke. Koji je 18? Ne, bre, za četvrti, kako je 18. Učio si koliko puno. Da, da idemo ono, baj u lopticama da si igramo, znaš. Tako da, vidjet ćemo, moramo sledeće godine i Vendi, ba okačimo je na neki ringišpal, bajo, gore. Bajo, pun si iznenađenja, šta ja ti kažem, pun si ti iznenađenja, od tebe se svašta može očekivati, zna. A šta ti kažeš kako je izgledalo? To. Bombica. Kao i svaki. Ne, ovo je samo još jedan domaći zadatak, ali kao i svaki, stvarno. Nisi mogla da izdržiš, morao si da sizuješ. To ne znam. Ne možeš da se stigaš dok da izvini, molim te, ne možeš da da izvini. O, Aleksandra! Ali me zanima, me vrata, daš izvini. Nisi mogla da izdržiš, izvila si se. Imam i žensko obezbeđenje, pa je ono... Ne samo muško obezbeđenje, vidimo žensko obezbeđenje. Ona je mača. Nema agilna, pogledaj, šorc, patike agilna da šutiram glavu, pa. Nema šta to, akreditacija sam i mesta. Ovo je zato žena za žena, ovi za muške, pa. Jesi video želje po društvenim mrežama da žele da ti pošli sledeće godine na Euroviziju? Pa vidio sam ga, ljubazan je bio. Pa vidio sam ga, ne znam, ba, ja otko znam. Ne znam, to je baš malo ono kompleksna stvar. Hoćeš da sisu? Ne, to je to. Jer ako hoćeš malo mleka, bajo. Da se čuješ, bajo. Ako hoćeš malo mleka. Nisam se ni obrio liče, nisam obrio prsa, vi kakav sam, bajo. Nisam stigao, spavao sam. I onda sam morao da trčim ovde, bajo, da uzimam utan, bajo, za muškarce, za murance. Komarce. Za komarce. Da, bajo, da se prskamo, da nas ne izjedu i to. Tako da ne znam, za to Eurovizije nemam pojma, baš sad ti kažem to ono, sve ringešpel, fazon, bajo, redko ko je tu kompetentan, ono ko što su bili recimo ono Breskica ili i Teodora ko što je bila, ali ovo generalno je sve polupano tamo, razumeš ono, nemam pojma, vidio sam ga, vidjet ću, ne znam. Ne bi ja gubio vremena, to iskreno ti kažem, meni je to ono nekako predškolsko neko. A ja sam, ja ćuti dok ja pričam, bar. Ja nisam išao u školu, nego ono, odmah sa predškolskog sam išao, odmah tamo u nadškolsko, bar. Šta ide, fakultet, neki fond i to, eto. Višnja, bar, to. Ali bi stekao svetsku slavu tada. Svetsku slavu? Pa ne znam, baje, nešto ne patim, boli me uvo, baje, ovo mi je dosta, baje, iskreno ti kažem, ja sad ne mogu da idem u bioskop, baje, a kamoli tad neću moći ni u Amerike u bioskop, tako da, ono, bolje da tamo mogu da idem. A da glumiš u nekom filmu? Može, baje, hoćeš da me zoveš za film? Hoću, hoću, ja sam da napišem scenariju. Ajde, baje, zove me za film, ja ću da ti odglumiš, sad ćeš ti odglumiš mačku neku.
Ili ti kera? Neki Batman, Spiderman, neki nešto. Batmana, Bajo. Napravimo srpskog Batmana, Bajo. Može, Bajo. Da ga letim liče. Veruj mi, Bajo, znaš kakav bi Batman bio kad bi me spustili, Bajo, gore s nekim lancima. Ništa za sledeći nastup. Da bauljam i čarlijam po gradu, po Srbiji, po Beogradu. Razumeš? Kapiraš? I sletim direktno na neke izbore. Sve je moguće. Videli smo da je supruga pratila nastup, snimala sve vreme. Šta? Videli smo da je ti supruga sve vreme pratila sa tribina. Jeste, ba, ono ali. Šalim se. Pratila i beba je bila, ba, isto. Znaš, dobio sam bebu malo. Moju bebu. Ona je rodila to. Ja sam tata. Jasne. Šta to kaže beba? Nego da ne misliš zbog stomaka nešto ono. Da se osu od porođaja nešto, brate, nego sam se zapustio. Pa ništa, beba, baje, baš mi je drago ono kad sam je video, došao mi da plačem, baje, razumeš ono. I baš mi je drago što je bila, ja sam bio ono baš potencirao da bude tu nekako, jer nema svaka beba liče prilike da gleda tatu kako izlazi iz reanimacija liče kad to življavaju, ba, nije, reinkarnira se tata, razumeš? Tako da sam ja hteo da joj priuštim to, da može tamo sa 15, 16, 20 godina kaže bojiš i tatu ono, Bajo, već i gledala, razumeš ono? Zapiraš, a dobar je gaz, Bajo, reci 3 godine ono, kao, razumeš ono, ne znam kako je reagovala, jedva čekam da vidim, Bajo, kako je reagovala na nastup i to. Što ja ne vidim, Bajo, ništa, to nisam vidio, mnogo je ljudi tu, ne znam ni gde su stajali, bukvalno, tako da ono. Šta kažu u vrtiću? Vrtiću? Ne, ide beba u vrtić, Bajo, beba ide odmah u školu, ko tata. Znači, preskače ove Eurovizije, Ringišpele i to, ide odmah u nadškolsko tamo, u fakultete i to. Tako i moja beba ne ide u vrtić, ona već krenula peti razred, liče, šta ti je s 3 godine. Ide tamo, već se bije po školi sa ovim... Ne spričam, šta si napisao, to na ruci. A, ovo su puškice. Zašto? Za tekst ili? Ne za tekst, Bajo, za repertoar. A nekako me baš nešto me boluo da se vidi, onda ono, lakše mi ja da vidim, kapiraš, ono, to mi je bolje bilo. Razumeš, znaš što je, znaš što je, imam repertoar. Nije, Bajo, koristio sam neku jako hemijsku, ono, za buržuje. Znaš šta je, što ja imam određeni repertoar, Bajo, s kojim nastupam i tačno znam, razumeš kako to ide. A sad sam ga promenio. Čuli smo i pljuga je biznis. Mora... Kad si čuli? Sada? Ti si poljupa noću, Bajo. To je samo ti čula, Bajo. Jeli, kako te Vojaš pretekao i uzeti cecu i snimio duet sa njom? A ona dolazila na tvoje nastupe? Pa ne znam, zamerio sam mu to, mogu ti reći. Jo da, a ceci nisi? Pa nisam ceci, ne mogu ja da zamerim ceci, Bajo. Ceci može zameri meni, Bajo. Ceci je sve oprošteno, Bajo. Kako? Je tako, Bajo? Kako možeš zameriš ti ceci nešto, Bajo? Malo sam bio tužan kući, mogu ti reći, plako sam, krenuo sam da joj pišem. Pa da je zovem, pa onda sam rekao, šta je tu je, Vojag je Bajo opet jebik, šta ću? Jebi ga. Pa, šta da radim. Ostaje sad jedino možda da se istakmičim, da to bude možda malo ono neki drugi gas, razumeš? Ali dobra mi je pesma, super je sve to, i dosta je bila na trendingu dok ja nisam izbacio sad ovo normalno. Ali baš je odlično, baš se dobro nekako to uklopilo. Ne znam, sviđa mi se ono, brate, baš je nekako drugačije i baš mi se sviđa što je ono u fazonu da prati, i viš šta ti je prava ono kad je neko zvezda i kad je ono legenda i to, kad pratiš gas, razumeš, ono, kapiraš neko i se nešto ono, nego prati to što se radi, što se danas sluša i ide roka, brate, mi ne zna da je to prava stvar i eto, kapiraš to, ono, potvrdili su to s tim prvim nekim trendingom i tako da, ili tako bi. Pa čekaj. Pa ja imam više mleka, Bajo, u ovim radicama, tako da. Šta mi se, Mihajlo je mlađi od mene, Bajo, treba još da roka, da gilje, da radi. Što se tiče života, ne muzike, on je duže u muzici od mene, nemoj se, znaš. Ali što se tiče ovako malo života i nekog iskustva u životu, da ima tu, Bajo. Možda i, ono. Ono. Što je on snimio sa cecom, hoćeš ti sa jecom? Pa ne, ja... Bajo, što je, ne znam ja to šta ti, ja Bajo snimam i to sve radim, nemam pojma, meni te sve stvari dolaze stvarno spontano, kapiraš, i sa Cecom, i Ecom, i Mikom, i Priko, nemam pojma,
ja, ja i sa Zerom je to bilo ono kao dođe ponedeljak, nekako se naš sklopi se spontano, ne, uopšte ne volim da planiram te stvari i ne volim da se zivkam za te stvari nekako. Ja nikad ne bi na primjer s kim god radio na primjer duet, nikad ne bi u fazonu se ja čuo e aj da radimo duet, Bajo, pa mi radimo duet. Ja mogu Bajo da napravim nešto što ja smatram da ne, da nekog čujem tu, pa da ja kažem e dođi da čuješ ovo i ono, pa da rokamo, ali nekako mi je mnogo, nije mi prava priča ako ja moram da se s nekim čujem ili neko mene zove ili ja nekog zovem, e aj radimo duet, aj radimo, razumeš nekako, meni svaki duet koji imam je napravljen spontano, ne znam i sa Jacksonom i sa Zerom i Mercedes je napravljen spontano, ono izbleje kao pustiš beat i kao ja ono daj mikrofon, blablabla. Napravi se ovo penetracija, ba tu nije trebalo ni da izađe, ja sam to nešto iz sedenja ono ispričao. On krenuo tu da miksa ovam to, ja došao i ispisao ponovo vokale, prvo, evo i sa Kelom ovo za izlazak, na primjer. Ja bio u Kamenici, vidio se s njim, ajko iskucali bit neki, rekao, hoću neko groblje, drr, izrokali to. I znaš kad smo završili pesmu, pre dva dana, bavio, sedimo kod Jacksona i sedi Kela i kao, aj ispiši ti to na brzinu, da ono, ja ispišem, izrokam i tako se to dešava generalno. Tako da ne bi volio da to ugovaram, volio bi samo da se nekako desi, kapiraš? Da bi to bilo ono, stvarno onako kako treba, da ne bude neka fake priča, kapiraš? Znači ono, kogod bio u pitanju, razumeš, ono, meni su, naš, ono, svi izvođači nekako, isto ih, bude dobro. Ovi svi izvođači nekako, ih poštujem i to i, eto, ono, radit ću sa raznim izvođačima, ako znam, vidjet ćemo šta će se desiti, to je svi spontano, nemam pojma. Ne, ne volim da pričam ni o čemu napred, nešto, nemam pojma. Šta se dešava sa Sočijem? Šta se dešava? Pa stavljaju se, vade se, Bajo, trpaju se u oči. Šta se dešava sa Sočijem? Jer svet lepši kroz ta crvena Sočiva. Jer svet lepši kroz ta crvena Sočiva. Ne znam, je lepši. Je lepše, Bajo. Malo čudno. Malo čudno ovako. 300 godina. Pa izvediću je, Bajo, šta, bit ću ja isti sad za 5 minuta, 10. Laganice pričice. Pa za nastupe, Bajo, pa neću, ja vidim lepo. Čekaj, ali Jackson je prvi počeo. A i nekako su ti oči odraz Bajo ljubavi ono i osjećanja. I onda ja to... Kad, da. I onda ja kad pustim i kad dobiješ ti moju belu bojicu, ono lepe oke moje, onda ono možeš razumiješ da vidiš neko osjećanja tu. E, ali znaš da su ovdje neki komentarisali? Kaže, da singerica kopira Jacksona sa Sočivima. Pa ne znam, on ne prate moj rad od početka. Jel da? Top. To je to. To je to, hvala. E, čekaj samo sekundu.